Sad je dugo ovaj štijenje. Rezultat. Ja i ti, mi ćemo dugo isti rezultat. Pašlin. Bolje da niste. Bolje da niste. A dobro, pričat ću. Ova desetka mi je tako antipatična. Kapite. Ja. Ostaje grubo, dečko. Baš je neki ganta. Kaj wunder kako nacionalitet. Evo drugi. Šajse. Ali smije izaći noh. Sva minuta smije, mislim da smije ući jedan. Jel da? A... Mnogo! Mislim da smije. Ja. Šajse. Sad su svi četvero naprijed. Ja
Da mi je da ova desetka ide već. Neće, on se zna. Sam nervoz. Šajse! Što smo rekle, ej?
oni da znaju. E, jedan ruke! Nervozni, to nije dobro.